Publika 65. Sterinog pozorja za najbolju izabrala je predstavu Ko je ubio Janis Joplin. To je pre svega priča o ravnopravnosti, priča o jednoj Janis koja u stvari može da bude svaka od nas i dan danas. I negde nam je drago što je publika prepoznala to i što smo negde kroz aplauz koji su glumci na sceni dobili videli da je ovo stvarno priča koja treba da se priča. Ja se nadam samo da će ovaj gest od strane publike, u stvari to što su oni prepoznali našu predstavu kao najbolju na ovom pozorju, u stvari biti negde otvoriti vrata mladim ljudima u pozorištu i da će ovo značiti da će mladi ljudi u pozorištu imati više šanse i više prostora. Odajemo počast njoj, ali i svim onim ženama koje su se borile da danas možemo da nosimo što želimo, da možemo da se bavimo kojim god poslom želimo i jednostavno da kažemo da imamo pravo da, na izbor i da budemo takve kakve smo.